Obično gledamo ovakvu utakmicu i da onako kako je tradicija, 5-6, 5-6. Tako je. Još jedan... koji nisu odigrali u prvenstvu dovoljno minuta, danas imaju šansu da nadoknade to, igraju dosta dobro, dali su 5 golova i čestam im na tome i samo neka gaze da se bore za svoj... Da vidite i vi kako izgleda. Tako, mi smo svi tim pre svega, bodrimo jedni i druge, tu smo jedni za druge i zato i rezultat postoji i takav je kakav je. Dobar si je šlag baš dao. U stvari to je, pored fudbalskog znanja naravno i svega što Marko radi, to je ono što je bila, ja bih rekao, ta energija koja vas je vodila kroz prvenstvo. Tačno, slažem se s vama, mislim da je ključ pre svega atmosfera i taj timski duh koji gajimo, koji kreće iz slačionice pa se prenosi na trening i samim tim na utakmicu i zato smo tu gde jesmo. Jednom kad sam te snimao dao si gol, možda se desi u nedelju, ali ajde, tome nećemo. Šta je najvažnije? Najvažnije je da se dobije MSR Konstantin, jedna zgodna ekipa. Slažem se s vama, dobra ekipa koja je u vrhu tabele. Očekuje nas jedna teška utakmica koju svakako očekujemo da pobedimo, da nastavimo niz. Mislim da sa tom utakmicom već možemo lagano da kažemo da smo na korak od prve lige. Lako, korak po korak. Jeste da rival pokušava na sve načine da obezvredi ono što radite, ali na terenu se vidi. Tačno, tako. Nas te stvari ne dotiču, niti želimo se opterećujemo time, teren je merilo, idemo utakmicu po utakmicu, pobeđujemo i to je jedno što je važno. I sve tako do početka juna kada ćemo oslaviti. Baš tako, slažem se s vama.